I pozdrav svim ljudi, ja sam Dajt Grbić, danas ćemo da igramo GTA 5 online. Sa nama je Srđan i Saša. Ti stvarno praviš, Da. Nemoj da lažem. Ozbiljno. Si počnu već? Da. Šta će radimo, Srđane? Će se zezamo po gradu. Može. Da pljačkaju prodavnice, kako? Šta da uzem, Jaguar, ovaj E-klasu ili ovaj E-klasu? Ne, stojadina uzi, stojadina. Čekaj. Ja ću uzim onaj moj Mercedes onaj. Evo Jaguar ću uzem. Jaguar, A ja ću uzem Audi, pošto i on je baš brzo. Jel da uzem Audi? Audi. Sijuša, pozdrav sine, a vidi koju boju ja imam i ti, ti imaš tu boju samo u crvenu, da? Da. Da, ja imam u plavu. Ali jučer sam vidio pravi auto takav ono, peticu takvu sam vidio, u istu boju ko ovaj. Svega ti. Da ovo je Sašova. Ne pojma, ne. Ajde, šta će radimo? Čekaj, moramo pokazati nešto. Ajde už generalu. Saša. Saša, ja sam postao auto, evo. Vidi tablice, plave tablice na Audi, prodam Audi, ja. Hoćeš? Svega ti. Ja hoćeš A6, Ko hoće A6 da mi se javi, ja prodam Audi. Vidiš ovo? Znaš šta, kad bi moglo da se stavi ono, auto handler, ono, tablice, vidi plave tablice, Opa sam ti. Viš da sam već postao handler sam postao, imam i auto, ali sam kupio ono da prodam auto. Da, vidite ovog dana. A što ne kupiš garažu da prodaš auto? Pa garažu sam kupio veliku, da. Damo, ovo stvarno može da se radi, znaš kako? Da prodaješ auto na GTA. Kako? Ti kupuješ garažu i kad uzeš auto iz ulice ti je prodaš i tamo je i staviš, ako ne može da Pa prodaš. da, to mi je ta hala i sve imaju plave tablice sam stavio, ne znaš. Šta plave tablice, $200, Da budala kupio posebnu ono... A posebnu garažu za auto, postao sam handler, šta hoćeš? Demant malo, znaš. Daj se Saša, ajde, šta će radimo? Plave tablice, jel da? Aj pravi trku. Čekaj, mi ovo, kako se je? Trka, moraš prema, čekaš malo, brzinoće. Pravi stan trku. Onda to. Čekaj malo. I pravi onu da možda uzmemo onaj Brabus, znaš? Onaj u krugu u trku, ne? Evo, Brabus dužem. U trku možda uzem Brabus i ja. Sportwagen ili limuzine. Limuzine? Limuzine, da. I da to nam se vrati. Pa bravo za tebe. Sad ću... Opasan sam je. Svega ti. Što si čim kod mene te izre, jebem... Apno te polomi. Ajde, počni. Čim se na televizor, Mora gasim aplikaciju, čekaj. Neće te polomim, čiptare. A vidi koji si level, isti ko ja. Pa stigu si mi, ja tebe stigu ti mene. A nemoj nikog da dodaš, bre. Samo ja i ti igram. Pa ne dodam nikoga, nego tebe. Čekaj da te gasim, ali to neću ni ja čujem. Igram i ja sad GTA, igram i se opasno. Mene, što ne kupim bre PlayStation 4, bre? Ko? Pa da igramo online, ja baviti ti, tako da. Davo, to tebi ponekad ostanu PlayStation. Pa nije. PlayStation.
Pa PlayStation počni dobro. Srđane, šta čekaš? Pa evo, pa Ja igram... ja igram Xbox, ovaj PlayStation još malo i posle ne igram, ja to bacim. I sad uzemo. Šta baciš, Xbox ili PlayStation? A Xbox Ja, sve abo. bacim. Mogu uzem ovaj Bentley, Bentley. Pa ja imam taj. Taj imam ja, onaj crni. Onaj dugačak ili onaj kraći? Ovaj, taj crni. Kraći ili dugačak? Taj, uzi taj. Taj, ja? Da, taj. Znači, onaj kratak imaš, ima Sad, dugačak i kratak. po. Ima ono koje E-klasa Mercedes, ono tako, u tu dužinu i ima onaj koje S-klasa. Ja sam uzeo ono koje E-klasa. Ja uzeo meni... Ovo... Bentley sam uzeo, sad si gotov. Ja imam Bentley. Ja sam taj kupio taj što imaš ti, Srđe. Ja nemam turbo start, jebem ti se. Ja nemam turbo start, ne mogu turbo. Ima. Vidi. Ovakav auto ima zašast. Ovakav auto ima zašast. Gde se pravi Turbo. start? A? Što igramo trke, a? Za pare, ne? A gde se pravi turbo start? Turbo, pa ono daš, odmah gasamo daš. Ne, nego kad bude jedan onda daš gas. Pa Da, i ono kad jedan put krene. Da, i bude kao turbo. Da, ono kad bude jedan, ono daš gas i on ide. I ovaj auto mora A ja, što si nisi rekao da možda se uzi Brabus, što sam i ja možda. A on kaže što si nisi rekao. Što si nisi rekao? Što nisi rekao, ej? Vidi, bio sam na fudbal turnir i dobio sam pekar za drugo mjesto. A ja sam dobio što sam bio najbolji. Šta najbolje? Jesi uvijek? Vidi, Žurio sam. Svaka ti čas. Ej, Šta piše dole, da opasan vidim? si. Opasan Saša si, ej. Grbić. Da vidim. Jest, stvarno. Vidi ozbiljno. Bio sam najbolji, dao sam najviše golova, zbog toga sam dobio. Opasan Što si, lažeš? opasan. A? Što lažeš? Kako laži čovjek? Ima pravo ono, kako laži? Ali to staro, kad sam igrao Rapid. Nemoj da lažeš. Jel se sjetiš kad sam igrao Rapid? Da bre, bio sam u Rapidu najbolji na televiziju, sam te gledao. Vidio ove Nemoj medalje, undergolen, bre, si lud. Vidi, ne laže, Medalju mu dali, ja ne lažem. medalju mu dali. Ja sam najbolji futboler. Speka ti je. Pa da ti kažem da jesi. Davide, jel ti igraš futbol u Švajcarsku? Ne. Što? Pa, ne znam nešto. Ne igraš u parku malo tamo? A, Vidi. Ovo bolje. Ovo bolje. ovo je najbolji. Ovo. Pa isti to magarac, PlayStation 4 i Xbox. Ni. Pa A nego šta koji je druga Xbox firma, imaš? da. Pa onaj novi, ko PlayStation 4. Ali bre, koji auto uzmeš bre onaj AMG S-klasi ili onaj, koji uzmeš? Bravo. Ja imam onu novu Xbox ko PlayStation 4 isto. Da, ono, Gans novo, ono, kako se zove ono? S, Xbox S. Xbox One. Da, S. Da. Na moj bolji Mercedes, da. Ja sam uzeo S-klasu, ti si uzeo onaj E-klasu, jel da? Turbo start. Jao. Vidi, S-klasa ne ide tako brzo, ej. Pa što puno dugačak i težak. Jao, evo, sjebo sam se. Može on sa E-klasom ići.
Изпълните точка, kako voziš? Kako mi smo točno? Pa vidim kako ti voziš na 3 точка. Bre, изпълните точак, стани да vrati se, da uzmem što je točak, stani. Tu sedi. Sa sigurnosti tamo. Pa ja vozim Brabus AMG S-klasu, šta ti radi? Nema. Pukao mi facecam, Vidi, sa S-klasu ga pobedim, on ima E-klasu. Spao mi točak bio. Zato. Pukao facecam. Ja sam ti rekao. Pao ti točak. Evo. Spao mi točak. Nije fair. Ovdje se završimo klip. Ako se svidio ovaj put, šerujte i subscribe-te se na kanal. Samo malo vidimo šta je on. Ja se čujemo i mi,